I bok ljudi, dobrodošli u novi video. Danas opet kuhamo, kao što vidite, neko mi je pomaknuo stol. Okay. Malo smo mi to uredili, te stvari. Ok, znači sad ćemo izabrati random recepte kao i onom video. Prosti što nismo snimali, stvarno. Ali, hajmo krenuti. Ok, ajmo sada jedan iz frižidera. Ja bi ovo jako rado. Jedan ovdje. Ok, imamo kao piće neko. Ajmo uzeti ovo. Tako. I jedan odavde, možda ovo. Ok, krenemo. Ja počet s ovime, kad nam je tu već. Znači radimo ovo nešto sa rotkvicom. Je li to rotkvica? Je. Rotkvica. Ćemo pred za svaki slučaj. Sada moramo ovo podrediti. Stavit ćemo na tanjur. Tako. I narezat ćemo i ovo. Ok, super. Sada ćemo to... Ode mi na pod. Ne, nitko ništa nije vidio. Evo ga. Gledala sam to još malo. Začinajte stvari. Ok, to je to od ovog. Stavim ću to tu. I sad ovo nam je nešto sa mesom i sirom. Ok, super. Ajmo. Gdje je moja talica? Uzet ćemo ovo. Otvori se. Ok, dok se to peče, ja ću si narezati siru. Kako? I da ću tanjur. Ok, jesi vižena. Evo. Te ćemo još malo pečnicu. Samo kratka. Evo ga. I sad ovaj desertić ovdje. To je bilo... Je li to bilo odavde? A nije. Onda je to bilo? Ne. Ma nije bilo iskreno. Ok. Treba nam ovo dole samo. Ćemo ovo nešto. Evo ga. Tako, to ćemo... Wow. Stavit ćemo na stol. I stavljamo nazad. I evo ga. Gotovi smo ljudi s ovim videom. Nadam se da vam se svidio. Like, subscribe i vidimo se. Bok!